Dobar dan, sa nama su i igrači Ravne Gore koji igraju po strani, Ilija Jugović i Petar Barać. Ilija, da li je teško igrati poziciju po strani, konstantno ponavljanje i trčanja, koliko je stvari zahtevno? Vidim da si u maltene svakoj situaciji gore u kaznenom prostoru. Pa u ovom današnjem modernom futbolu bek mora da igra i napred i nazad. Što da kažem, možda jeste teško danas onako, ali uglavnom jeste teško, ali danas smo odigrali dobru utakmicu i šta da kažem, ono, odlično, bravo za momke i hvala navijačima što dolaze svaku utakmicu da nas bodre i nema šta da kažem. Rezultat 8-0, ne mogu tačno da se setim, da li si imao dve asistencije, ako se dobro sećam? Ja se ne sećam za dve, ali mislim da imam jednu, u prvom poluvremenu po strani, ali što da kažem, 8-0 rezultat, svaka čast za momke, ono, od danas smo odigrali baš odličnu utakmicu i moramo da nastavimo dalje. Imamo još jednu utakmicu protiv Bratstva, odmor, pa ide derbi protiv Avale i mora se pripremimo za to što bolje znamo, psihički, tako i fizički. I šta da kažem, danas udarno je ovaj mesec i to je to, moramo da uđemo jako. Hvala puno i čestitke od mene, sve najbolje. Petre, strela s prvog pogotka, čestitam na golu. Nije ovo prvi put da postižeš golove, ti igraš po strani, ali ne igraš na poziciji beka. Da li je tebi teško da se konstantno ponavljaš i da ideš ka napred? Pa ja sam se navikao davno, tako da ceo život igram po strani, da li bek, da li krilo. Ništa. Nije danas bilo lako, ipak trebalo ti je malo i vremena, dosta si brzo postigao gol, na kraju si se nešto mučio u posedu, da li si se na kraju drugog poluvremena primetilo se dosta napredak u tvojoj igri i smirio si se na lopti, zaista si delio fenomenalne paseve i imao si jedno dva završna pasa i pas za asistenciju prilikom, čini mi se, dva gola, tako da zaista jedan dobar meč na tvom kontu. Tako je. Pa kad smo ih načeli sve je bilo lakše, pogotovo u drugom poluvremenu kad smo im dali koliko 6 golova i tad smo se svi čak oslobodili i baš smo ih onda u svakom segmentu igre porazili. Da li znaš da je Čorović oborio rekord u postizanju hat-trikova, te je postigao hat-trik za 6 minuta? Nisam znao. Pa upravo je postigao hat-trik za 6 minuta. Subošić je bio jako blizu da ga sruši, međutim je postigao 2 gola za 2 minuta. Tako da je jedan zaista fenomenalan individualni podatak za naša dvojica igrača. Čestitke stvarno na pobedi i želim vam sve najbolje u nastavku sezone i da se na kraju podigne taj trofij. Tako je, hvala. To, momci, ljubim vas. Odlični ste bili.